moram da kažem da odlična saradnja sa babušnicom Dimitrovgradom i Belom Palankom, svima njima smo izašli u susret, oni nemaju sve ono što mi imamo. Oni su isto po ugledu na nas, da kažem, slobodno godinama unazad nešto nalik voditi u školi, uradili za svoju decu, što je jako lepo. Odlična saradnja sa njima, danas su tu deca, kao što ste rekli, iz Dimitrovgrada na klizalištu, sutra su na bazenu. Ovih dana doći će deca iz Bele Palanke i to nas jako raduje, eto da i deca iz okolnih opština koriste naše zatvorne baze i naše sportske objekte. Vaš kolega Artur je oduševljen saradnjom sa vama, sa sportskim centrom i iskreno se zahvaljujem. Pa hvala u svakom slučaju, mi imamo odličnu saradnju s njima i oni su nama eto pomagali u nekim stvarima i pomažemo njima, mislim da tako treba raditi u budućnosti.